i nju. Da. A? Nego. Aha. Ovo će ja snimiti. Maže ovaj pot, a ovaj maže i nju. Da se ostvari bolji spoj. Ja da odmah uvati, ne, tu kaj je velika ploča, neći tu manevriranja vele. Ja nema, ja to je to. Tako i za zidne ploče, velike formata. Da, da. Obavezno dupli premaz, kaj uvati tamo nema ona... Da, dupli premaz je obavezan kod ove vrste pločice. I ravno spatlo to radi. Ravno. A, ravno, ja. Može pločice. Ne treba, nego skroz tanko. Tanko. Sasvim tanko. Da. Sad ćemo pogledati kako je polaž. Ipak trebaju trojice. A? Ipak trojica trebaju. Trojica, da. Znači ovaj ne treba biti u noj ćoši. Ovo je zanimljivo vidjeti. Znači on je uginko gore ugura. Ono je malo teža obla ili je obična obla? Obična obla. I što je, pucka? Da prijane. Evo imamo cijeli film